A? Ogužas. Ogužas, še ludo ima. Ogužas. Starinju, iznječićeš mi paradajz. Ogužas. Ogužas, ja. Ponesi sa zemlje hašiša i rizli. Ustav, sire, neke. Rešavam se to da se nekako... Iznječićeš mi paradajz. Nisi slažan. Gdje? Pa jesu, to bude baš. Ja? To bude bacim, jesu. Što? Što? Da pravi, gladan sam. I ja sam. A što me ne vodiš? Gladan. Pusti. Bati. Jebote, znječilo mi paradajz. Vidi. De Fran. Brate, jel bi mogo te zam... A neću, neću. Neću. Sandra. Nije to, nego, brate, treba mi... Treba mi... Ćao. Zato što nisam ni mleko kupio, ni jogurt. Sve su kupili, ni... Žalim te. Ne. Koliko ti mleko? Brate, čisto. Ne, neću, ne, ne, znaš šta? Znaš šta, znaš zašto neću? Ti to za kafu, neću. Šta? Neću, ti to za kafu koristiš, neću. Pite koga hoćeš da ja prošle godine, vidi, preskačem ogradu kad nemam mleko. Znaš? Znam, neću da ti, neću. Da li neko ima, brate? Ima neko malo jogurta, mleka, soka, bilo čega. Be. Ma gdje je idem dole, nego brate, nisam kupio. Kad ću mogu zatvoriti? Ne se, čekaj. Tanjir, Borez, tanjir. Ja osjećam žao, ja osjećam. Zatvorit ću. Ne bi ga nemoj zaboraviti raditi, jedini mi je. Ništa, ti mandara jako nisu, bravo, jako nisu. Ponio sam kečap i jedan paradajz. Evo ti ga nož, vidi. Šta je? Ima neke naoštre. Nema, ovo ti je normalno. Evo ti, čekaj, vidjet ću tamo kod gajbama našim. Što radiš? Evo ti. Jesi kupio?